nas nađeš naredniče? Da, majko. Traži odakle bije ta haubica. Izviđači, na brdo! Tražite haubicu! Halo! Halo! Kosta! Jesi li vidio one dve kolone levo? Idu prema tebi. Jesam! A jesam! Gdje je Kursula? On će pokušati da im udari u bok, ali mnogo ih je. Budi spreman da se povučeš. Dobro. Baterije, ne prekidaj vatru! Isti elementi! Još će nas zarobe sa svetopovi! Baterija kartečom pali! Gospodine kapitan, otkaz zvoni. Jesi li našao bre tu haubicu? Ispadoše mi oči tražeći, ali nigde je nema ko da ispod zemlje radi. Dobro, čedo. Majčini. Čistite municiju! Onaj prijateljskoj pešadi! Tobož 32! Ploča 0! Daljina 700 metara! Razorno! Plotun! Pali! Miloje! Nađi tu haubicu, ja je ne vidim odavde! Razumem! Eno je kad se potkručiše! Vidite je! Eno je haubica! Dole u onoj šumici! Eno je! Nešto od mosta! Od šume se ne vidi sevanje! Prvi vod! Po neprijateljskoj haubici na ivici šume! Doboš 32! Ploča 0! Daljina 4800 metara! Razornom po 3 brzom paljbom! Pali! Peco! Tu je, gospodine kapetane. Koliko do haubice? 4800. Jer slušajte mi šta ja govorim. Razumem. Pravac je dobar, ali mnogo podbacujem. Mnogo! Diži na 5200. Majku, pa koliko su daleko? Zar od druge da je ne nađem? Diži na 5300. Jesi ranjen? Ma nisam, samo me oboli. Pa kako, Boga mu, jesam li lud? Kako tempirati ljudi, jesam lekao 5300? Pa
Tako i radimo, gospodin kapetan. Granata! Leti!